Dennis Ferrich, AM Borch, Croatia in front of Biblos. Just finished doing a set with my man Gramophone. Lovely guy. Loved his music. Keep it where it's at, y'all. Peace. Šta sad? Čekaj, šta sad? Jesam obećao. Pusti opet. Da, pusti opet kao spot. Evo, obećao sam ljudi i došao čovjek. Došao. Malo kasniš, ali došao si. Stigu si. Sneg. Ćao. Ćao. Dobro večer svima. Dobrodošli ponovo na Gajbotron kanal. Naravno, pozdrav onima koji nas prvi put gledaju večeras. Večeras još jedan u nizu specijala na Gajbotron kanalu. O čemu se radi? Ne igram igre, ne ubijam marsovce, svemirce. Ne pričamo na neke teške političke teme, ne. Večeras muzika koja krasi koja je obeležila veliki deo mog života, a čovjek, on je iz moje mračne prošlosti jedan od ljudi. Pitali su mi ljudi često, kao, ti si kao puštao muziku, kao, ti si puštao muziku. Marko, moj dobar prijatelj, poznati pod pseudonimom Gramofondžije. Znači, nisu kamionđije, nego su gramofondžije. Kako to beše iz početka išlo, kao nešto, kamionđije Paja Jare, kamionđije da, pa serija? Da, bio je kolega Sale Radosavljević, on je sad Grooveman, tako se zove, i on je onako veliki momak, kurpulentan, a ja sam bio pred 15 godina malo... Ja si nekako nikakav, brate. Nikakav, onako guluždravo pile. Nekako mršav si bio, neuhranjen. Nisam imao bradu, nisam imao što. I ja sam tako bio kao Jare, a on je bio kao Paja i onda gramofondžije, kamionđije. Kamionđije, gramofondžije. I onda gramionđije. Ja sam... Grajmionđije. To, ja sam u x navrata ovdje ljudima pričao što se tiče muzike, ono kao... Dam im neki hint, ono šta, kako, pitao me za neke trake, ono šta bi mogo da im preporučim itd. Pa sam im dao tu neke, i onda kao, kakav je to, šta je haos, kao šta to, kako, gde. Pa sam im onda u par navrata objašnjavao odakle to vuče korene. Hoćeš ti da kažeš ono, odakle to vuče korene, ja sam gledao i dokumentarce, mislim znamo manje više, ali ajde za... Pošto su ovde mlađe publike ima dosta koji su ono, igraju igre, ne znaju ništa o tome, pa samo malo da im damo tu osnovu. Ono. Šta će mi igrati igre? Šta će muzika igrati igre? Pa, haos, šta, ja sam to upoznao kad sam baš bio klinac. Ja sam ložio na drum and bass, pa sam se onda naložio na haos. Drum and bass. I to sam ložio neki francuski haos, to je tamo 94-5. godina. A tek onda sam otkrio da zapravo haos ide iz Amerike, ide iz Chicaga. I onda sam imao sreće i
baš sreće da upoznam i čast da upoznam ove ljudi koji su izmislili haos. Frankie Knucklesa. Frankie Knuckles, spokojni, da. Spokojni, da, koji ono, igrom slučaja mi baš postao mnogo dobar prijatelj. Ovaj, eto, je super. I da, ono, da, da, ono. Imao si... I doli postao prijatelj. Da. I onda sam upoznao celu tu Chicago scenu tih nekih matoraca koji... I tako rastu haos. Haos, nemam pojma, ja sam isto nešto gledao neke ove... Po principu ono, ja sam vidio da se vezuje za Warehouse ono. Da, ali to ništa nije tačno. Pa u principu, mislim, kapiram su, da je malo, da. Oni su isto kao i dosta stvari, zapravo su Stabriko, novinari ono. I da, oni su, znaš kao, niko njih nema pojma da što zove haos i zašto ga nazvali haos. Da. I kako je to krenulo, jednostavno su krenuli valjda ono, ne znam, novine, flyer i ostale stvari i onda to kao haos, ono se jednostavno raslojilo se, ovaj... Nekada je se bilo, što bi se rekao, rave. Da. Ovdje... Ja se legalno raslojilo i onda otišlo, ne znam, u drum and bass i u techno i u house. U podžanrove, fuzija. Chicago je bio više house i onda kao New York isto je bio house i, a ne znam, Detroit je bio techno. U Detroit, i, da. Da, i, i eto tako, sve se sad, da. Kažu ljudi da ono, među prvima je Larry Levant tu bio, ono, kao ima film o njemu. On je bio prvi čovjek koji je ono gledao da miksa i da... Ove lupo je bitove sa dve iste ploče da bi produžio. Oni su da, a oni su to snimili od hip hopera. Mm-hmm, od ove ekipe iz hip hopera od Grandmaster Flasha i Afrika, da, oni su Zulu Nation ekipa. Da, oni su prvi to cut and paste beats, mm-hmm. I oni su od njih videli da može se miksa i oni su da mogu da ekstenduju. S tim što Larry Levan je puštao od početka do kraja pesme i miksuje ih na kraju zato što mm-hmm. je želeo da ljudi koji slušaju muziku čuju od početka do kraja šta je taj neki artist. Da ne kvari traku, bukvalno, da. I zato i postoje, su DJ verzije, ono kad piše extended version, da imaš, ne znam, minut samo bita pre početka pesme i da bi, na kraju da bi imao mjesto na miksu, da imaš taj čarobni minut. To sve ste saznali. Male tajne velikih majstora house-a. Ovaj, reci mi, u principu, kada je krenuo Why Don't You single koji je, ovaj, da kažem, ono, koji je tebi bio ono najveća odskočna daska, to je koliko ima godina već? Bome, sad će još ima. Za godinu, dve će bude 10. 10 godina? Da, ja mislim da je... Marš napolje. Da pusti studio, brate, 10 godina, to je realno. Nema još 10, ali bit će... Ja znam da sam ja napravio 2009. I 2009. Ali tek 2010. su ljudi počeli da je kapiraju. Da. I onda mislim kraj 2010. Sorry, leto 2010. su se valjda nešto primili na Ibici da je puštaju. Mm-hmm. I onda su... onda je krenulo kao underground. Da. A među prvima je zabao na onom Detroit, onom javnom bla bla, ovaj, kako se zove. Tu traku kao promo još. Kako se zove ovaj... Stade mi mozak. Ja, ne znam, dosta ih je vrtalo. Da, on je među prvima zabao na onom detroitskom njihovom godištu, svake godine što ima tamo u gradu. Ne, znam da je puštao dosta i Denis Ferrer dosta puštao. Ferrer. Ferrer i puštao on je baš ta neka Chicago ekipa i Detroit, oni su me baš dosta, to je baš iznenadilo, oni su baš dosta puštali. I baš su, oni su i provalili i progurali pesme. Pa da, realno. Evo ga ovaj gospodin Dragan Jazzy. Za koga pouzdano znamo da je iz Chicaga. I ovde troluje redovno svako veče. Pozdrav za trolove iz Chicaga. Desi matori. Eto, čovjek zna tu, vodi evidenciju. Ne, Gazge tu baš vodi evidenciju. Gazge bolje zna. Zna bolje. On je putopisac, on zna čovjek sve zabeleži. Gazge sve zna. šta sam hteo još reći. Od Silvane do Nirvane, brate, nema da nisi vrteo. Po svetu. Svuda, da. Bila ti je ono, rekao si nešto, samo nisam bio još u Japanu, kao i sad si bio i tamo, tako? Ne, bio sam u Japanu. Jesi bio u Japanima, brate? Bio sam u Japanima. Ajde malo. Dobro je. A? De ono tipa top 5 naj ono žurke koje si radio? Da pitam, gde ja gledam? Gledam u tebe ili gledam u kameru? Gledaš, brate, u kameru ljude. U ljude. Možeš gledaš u kameru, ili... kamere do ja, brate. Kamere ovde. Da, baš dobra kamera, viš svetli plavo. Znači, gledaj u plavo. To je to. gde je bilo stvarno naj? E, pa svuda je dobro. Svuda meni je bilo svuda dobro što gde god sam išao je novo. I gde god sam išao je... Znaš, evo,
kad ti se tako desi da imaš tako neki hit, onda ljudi dolaze na žurke zbog tebe i onda dolaze tebe da čuju i onda su svi nekako pripremljeni da ovaj, što se kaže, te dočekaju. Onda to, znaš, gde god odeš ti je dobro. To je dobro zato što da, nisu iz fazona ono kao, e, evo ti naš wish list, ono šta da puštaš, nego su u fazonu, e, ovaj lik radi, idemo da čujemo šta. Pa da, znaju zašto su došli, da. Da, to je razlika. Tako da mi svuda bilo dobro. Samo su drugačije energije ljudi, znaš, tipa ne znam to, u Japanu je super, u Brazilu je strava, oni su vrlo slični kao mi. Gde su najluđi, brate? Pa to, Brazil, Japan. Ali Japan. Da, Brazil, Japan, dobro je tamo i ovi dolo, Azija, Tajvan, Tajland i to je super. Gledao sam neki snimak u Japanu, snik debeli kad je vrteo, ono tipa, pa je sišao publiku, ovi si da ga pipnu, Oni su užasno lože i klubu iz strada, taj klub sad više ne radi, Air se zvao nekada. Air? Da, Air, koji imao najjači sound system koji sam ono video, jer uglavnom svi klubu imaju sound system, ono kao live, kao PA velike zvučnike, a ovi je imao bukvalno neki custom made koji je kao hi-fi. I ovako kad iza bine, ako imaš ceo zid monoblokova i pojačala koja su pravljena, Znači koja su hi-fi pojačala, krojeno po klubu, po klubu, da, i svako pojačala hrani određen segment, segment ili određen driver ili nešto i zvuki. Ono. Brate, znaš, brate kao, mi. Kreneš da puštaš i kao, pa ja ovo nisam čuo nikad u mojoj pesmi. Da. Kao otkrivaš neke nove, ono, da. Znaš, tako da, eto, tamo je super. Šta je najbolje sad od klubskih ozvučenja? Pre Turbo Sound bio ono kao Turbo među Sound, pa onda bio Function One, ja sam se teo istatoviran Function One na ruci, a sad postoji novi... Sad sam prešaro to. Sad sam prešaro, da. Nije više Željana, sad je... Silvana. Silvana. Čekaj kako se još zove sad taj zvuk, sad mi stavamo... Void. Void? Au, brate, ništa bilo. Void ovako izgleda kao neke trube, za ne, baš i zvuči. Jel da? I košta, da. Da. Ja kažem ljudima ono kad me pitaju kao kakav je dobar zvuk u klubu. Rekao, to je zvuk kad odeš u klub i slušaš solidno, kad je solidno glasno, ali ideš kući i ne zuje ti uši. Da, ne smeta ti. To je dobar, to je dobar za zvučenje. Da, da je glasno, da možeš da pričaš i da možeš da se... Onda znate da zvučenje je dobro. Jel ima to ovde kod nas igde? Nema ovde. Nema nigde kod nas. Znači ovde zuje uši svuda. Čekaj, gde je... Ima približno negde ono. Pa, kod nas... Nema nigde. Samo nema nigde. Ima najbliže što ja znam da ima, da je sad po meni najbolji zvuk, otvorio se novi klub, zove se u Splitu i zove se, kako se zove, neki, Central. Central, Split. Da. Central, Split, oni imaju najbolji zvuk, ovdje trenutno po meni. Ovaj. Budete stigli nekada u Split. Why not? Gde si bio skoro negde, sad si bio negde skoro ovde u Komšiluku? Bio sam prošle nedelje u Rumuniji. Prošle nedelje u Rumuniji. U Kluži. Rumuni ono vole da rejvuju, da se zezaju, boga mi. Da. I oni prave isto svake godine, znam da su dovlačili back to back Villalobosa i Snika na onaj, kako se zove to? Na obali tamo. Aha, Konstanca. Na Konstanca, da. Ne, oni sad imaju toliko puno festivala i baš su jako. Provali su foru. Dobre, da, provali su foru, imaju dobre klubove, imaju super festivale. I... Organizator je dobro, što je najbitnije od svega. Pa da, dobro, baš dobro. Idite u Rumuniju. Idite u Rumuniju. Idite u Rumuniju da su... Oni su Evropskoj uniji kao. Oni da, da. Ima ženske. Dok još ne treba vize, da. Da, i dobro su ženske i... Ne, i fini su ljudi, skroz su okej. Okay, i ekipa je baš... Fini, kulturni. Fili, da, Evropa. Da, i nije daleko. Nije daleko. Može se stigne ono kolima za 3 sata. Tri čuki ste u Temišvaru, vrati. A onda imate vizer do Bukurešta za 15 eura. Eto. Ah, taj vizer. Te ovaj, pogodnosti i tekovine moderne civilizacije. Ima i kod nas, ali nema jeftin. Da, ima i kod nas, ali nema kao. Kod nas, ali nema jeftin. Nema, zbog nekih drugih stvari. Še onda pozdravim sve ljude ovde u chat roomu koji nas prate večeras. Kako ove moje regulare stalne gajbotronce, tako i ove druge. Marko, pa, koliko imaš godina? A šta misliš? Tli. Tli je sli. Malo pre neki lik rekao u fazonu, ovo je liči na balkanskog David Getu, brate. Pa da. To sam pročitao malo pre. Ali to je sad, brate. Ali to sad, da. Imao si dužu kosu, brate. Imao sam dužu, to sam mi žadao još više ko Getu. Bio si, nisi, brate, tad si bio Zlatan Ibrahimović, brate. E da, jeste, Zlatan. O, isti si, brate. I bio još neki koji si zvao, ne znam, ovako neka žena mi rekao. Zamenilo te kao. A ja da, skroz, nekoj svadbi. Znači, žena ovako stala i kao,
A ti si onaj fudbaler. Ti si onaj fudbaler, kao? Nisam. To, nisam. Na sreću. Al možda se slikamo. Na sreću. Da. O, šta sam što da kažem? Da, ovaj to ja već zaboravio, pa ono kao sad mi pade na pamet. Koliko ima ono godina kad smo se zezali svi zajedno sa Diskuzu Rekordsom? To, to ima 10 godina. Ima 10 godina, brate. Ujedinjeni džekiri Srbije. Ujedinjeni džekiri Srbije, da, dakle. Ovaj. Pozdrav za Ujedinjeni džekiri pozdrav, Srbije. Pozdrav za sve nas, Ujedinjeni pozdrav džekiri Srbije. Pozdrav za, kako se zove, Froća. Za Froću i za njegov... Froća nam je bio vozač na turneji. Na turneji. Inače, za ljudi koji ne znaju. I, o, bili smo i turneju. I u turneju, jeste. Pa promovisali smo Jack in House, znači taj neki, da kažem, podpravac house-a. Promovisali smo ga diljem ove naše lepe zemlje, u nekim gradovima, i tu je bila veća ekipa. Pa smo išli od grada do grada i na te žurke organizovano i bilo super. Svoj tour bus. Bus tour, da, ono, suicidal bus tour sa vozačem koji je ono, tipa, beyond comprehension, brate. Pozdrav Froći, da. To je tvoj kum kriv, brate, on ga je našao. Da, on ga je našao. Buca ga je našao, brate, tamo i... Resko ga je našao. Vratili smo se živi. I rekao, čovjek ima divi, znaš kako ima kombi. Mercedes kombi, brate. Mercedes kombi. Dobro. I onda je došao... Kamenko je Kremenko. Kremenko, da. Ne, to se zove onaj, kako se zove onaj... Pazarac, što Boston voze i što voze... Boston i nas, brate. Da. I svinje ponekad. Čuti, dobro je bilo. Meni je što se tiče muzike najviše prijalo onaj period kad smo radili redovno ono četvrtak, petak, subota ovdje gore u Bizaru, iskreno. Da, da. Najlepša atmosfera je bila meni. Ta ekipa, što lokalna, što ova nije lokalna, ali stalna, znači koja je dolazila, manja ekipa, nije bila prevelika gužva, ali meni to nekako bilo najlepše i trajalo jako dugo i dan danas kad prođem gore ne vjerujem da je lokal kao više, da to više da, nije da, to. Da, ono... nažalost nema više Bizara. Kafe Bizar za neupućene, da, od u Beogradu na Dorćolu. Ali da, eto, tu je prođeno bilo, vrijeme, tu je bilo baš dobro. Bilo dobro, Prebno Da, čovječe, baš imam mnogo godina. A sad trenutno broj mesta se realno smanjuje iz godine u godinu. Mesta koje ono neguju taj neki ono pravi klubski zvuk, ne mislim na ove Luna Park House i to već šta. Sad mislim se to popravlja polako, znaš. Sad u posljednji godinu, dve dana, mislim sad neki trend tu je kao ono na pozitivnoj nuli pa kreće tu nešto. Ti si sad krenuo sa Ojšom da cepaš redovno sredom u ovom... U ludosti. U ludosti, mladost, ludost, radost. To je kod Brankovog mosta, za ove koji ne znaju, u Savo Mali. U Beogradu ovde, tako da vi tu imate vaše veče sada. Uh-huh. I u okviru te vaše večeri ono promovišete... Ono, the last stand up, ono što bih rekao. The last stand, da. The last stand for the house. Puštamo, mi smo, kao što nekom pisao, mnogo ste maturi, mi smo maturi i Mnogo ste maturi, brate. Mnogo ste maturi. Znači, neću opuštam ovdje spot, ali ono, svi znaju why don't you, Markov. Izguglajte why don't you. Napravili su ljudi iz odakle, iz Virgina, koji je napravio koji su izdali stvar. Napravili su, da, spot. Sa onim nekim... saznao sam, to je radio, poslije ti saznao da... to je isto matura, ona pesma, ti znaš. Od Groover Made. Dobro. Sa onim zečevima, i znaš onaj ludi spot sa zečevima i sa... Ne znam kako zove pesma, zavolio sam. Groover Made, da. Taj isti lik je radio i moj spot. Aha, to sam te kasnije. On je direktor bio, što bi rekao. Što sam teo reći još. Kako stoje stvari sa singlovima? Ko ne zna, znači Marko je producent, ne samo DJ, ima ono brda singlova. Koliko imaš singlova, brate? Mnogo. Izdatih i neizdatih, ono. Više neizdatih. masa singlova nekih tvojih je ono išlo na prvo mesto top lista, što Beatport, što ovih nekih drugih. Mm. Inače, koji su ovdje, da kažem, pored Beatporta, ovi neki portali za prodaju muzike sad i to? Sad su, mislim, ostali Beatport Tracksource. I Tracksource. Nekada je bio Stompy. A taj Stompy je bio prilično, da, samo bio otprilike za Jack in House specijalizovan, tako da, ali oni su, eto, koliko je prošlo Jack in House, propali su se, ono više ne postoje. Sada Tracksource i Beatport su kao dve glavne, mada dosta vidim da su se mlađe generacije prebacile na streamovanje, na streamove i na Spotify i aha, u Americi na ono Auroru, tako da... Ali vinil se vraća isto. Vinil se, to je prošle godine, je vinil prvi put od posle dugo godine da je vinil bio prodavaniji od ne znam čega. Od CD-a.
To jest opet je dostigao neku rekordnu prodaju na godišnjem nivou ploče gramofonske posle dugo godina. Ne, nešto. Trend se vratio. Trend se vratio svake godine, iz godine u godinu se prodaje više i više ploča. Raste, da. Tako da je, ne znam, tamo pre recimo 10 godina se prodavalo nula ploča, pa onda pre 9, 2 i tako sad se stigli na primjer na 16. Šta sam hteo još reći? Da, MTV nagrada, brate mili, i to si dobio MTV nagradu, ono, sad ti se kući i klinac igra, ono, kao sa tom nagradom tamo, ono, da, na onom Federu, na onom Federu i ono MTV kao, ovaj, koliko ima već i to je ono, tipa, pa to je tamo, to je ona godina kad smo, kad smo uleteli, 10. ili 11. tako nešto, u mladost, ono, kad smo cepali, sećaš se, ono, kad smo bili to večer, u mladosti, eto, i to je prošlo 10 godina, brate mili, ne mogu da verujem, ono. Ja sam živo u zabludi, da ima manje ono da je prošlo vremena. Ne, ja to snimam počin, znaš koja je najbolja grupa na Facebooku? Grupa? Na Fejsu, ne? Da, svi mi koji mislimo da su 90. pre 10 godina. Au, da, video sam to, da, to je jedno tih ono, kad pogledaš pa zabrinjavajući kao da. Naš ono, ono kao brate, ali moguće. Šta kaže ovdje četvrti, Marko i Vlada 300 godina, 310. Jel se danas igra nešto ili se samo priča, samo pita Uroš, brate? Lukiću. Nisi pazio na času, Lukić. Pazio. I igraćemo se, ali ne kako ste hteli, kako znaš, da drugačije ćemo. Igraćemo se sa zvukom. Igraćemo se, da. With the sound. Ništa, evo, znači 20 do 10 je leganica. Da ne bi tu drvili još previše. Smarali, da. Da, ono, pošto smo dosadni obojca. E, da, reci mi još jednu stvar, ajde, mislim, to moramo, ono, da... Ko je od ovih DJ-eva da kažem, uslovno rečeno uzor, bio ono tebi u početku i sad s ove distance kad gledaš, uvijek, ko su najveće gromade ono, u tom poslu? Meni je uvijek bio Derek Carter i dalje mi je Derek Carter. Ili jeste, a? Jeste, da, Derek Carter, ono, Derek Carter je... Derek Carter je, ja sam njega preporučio ovim mlađim naraštajima da slušaju ko voli neki dobar house, Mark Farinu, Snika, to, tako otprilike, to je ta neka ekipa. Što se tiče house-a, da. Mm. Što se tiče tehna, ono, Derek May je meni bio ono uvek. To je Derek May dalje, da. On detroitski, ono, tata. To je, volim isto Kelly Hand, volim i... Da, volim tu celu tu Detroit ekipu. Derek May mi je bio super zašto on ono ubacivao je ono razne samplove i funky i brazilski, ne, Derek svašta sad, u tehnu. Ne, Derek sad ima strava i on je isto sa orkestrom. Radio je kao Jeff Mills, ono fazon, orkestra. Jeff Mills i... To su ti projekti, ta fuzija, ono, DJ-a i simfonijskog orkestra. Fenomenalno zvuči. Jel beš bio kod nas ili će tek biti ne, kod Jeff nas Mills? Je, kod nas, ne, Jeff Mills je bio, bio je, a tako, isto je kod skoro. Nas bio i... On isto je Detroitica, da je faca, motorec, stalni mozak. Eto, kad ste matori, ne radimo. Kad ste matori, zaboravite kako se čovjek zove. Zove se Kevin Saunderson. Ne, nije Kevin Nije, Saunderson. Taj. Za malo. Da, bili ne, smo blizu, brat. Ne znam. E, pa one što liče na Kevina, ali što mu je drugar. Aha, ne znam, nije onaj 3000, nije. Nije 3000. Nije taj, dobro. I kako se zove, da. Frankie Knuckles, on je bukvalno bio jedan od posljednjih tih foundera. The founder of house, da. Ono, fazon. I... Da, ali on je baš bio, ono što se kaže, on je baš vrtio onaj pravi... Jesi zemlju kažemo gay house, vocal ili house, ono. Pošto ono što isto ljudi ne znaju, da zapravo ceo house i cela house muzika je proistekla iz gay komune američke, Chicago, i svi ti ljudi su, zato što valjda nisu imali gde da izlaze, i to onda su napravili sebi svoju mikrosredinu i polako je to... Koje je postala popularna. Koje je postala popularna i onda... Da, nešto kada je dobro valja se širi. Da, tad su imali generalno problema, ja kad sam gledao te i čitao malo da, na tu temu. Da, to su 80. Ajde, taj warehouse koji smo već pomenuli, nebitno. Ono, tamo je osim te populacije, pošto je tad još uvijek bilo aktualno, ono tipa neka rasna segregacija i to nešto, to, pa su, mislim, tu su se brisale te dalje, granice da, između crnaca, brisale, belaca. Svi su došli kao zbog muzike, to je bilo kao ono, da. Imperativ svega. Tako da i zbog toga je ono kao cijela ta scena imala tu neku vrednost višu, ono, zašto je spajala ljude na svim nivoima. Naravno. A urbana legenda kaže da prosto muzika koju su puštali u warehouse-u tamo u Chicagu, u prve prodavnice te tadašnje ploča, koje su prodavale naravno disco, ono, ploče stare, ono 70-te,
onda su ljudi dolazili kao, e, ili imate onu kao onu warehouse muziku, kao bili smo tamo, mnogo je dobro. I onda tako dolazili, imate onu kao warehouse i skraćeno house. To je ta neka urbana legenda da je tako ovaj, nalepljena ta ovaj, etiketa house, ono kao naziva. Može i ne mora bude tačno. Neka tako ostane. Simpa je, da, simpa zvuči. Dobra priča. Ovaj, činjenica je da je postojao klub. I logično je. Da, ovaj, ne znam kako se zove taj dokumentarac sa Larry Levanom. I, ima sad više dokumentaraca. Ima masa, ono, ali... I da, a, ne znam kako se... ima, sam ja gledao, e. Ima, sve ima na YouTube, to je super. Sve možete vidjeti na YouTube. Sve ima. Free. Dobro, ovaj, to je to. Znači, sad ćemo da se prepakujemo ovde, prepakujemo scenu. Marko će ovde da vrti, ovde je naš kontroler. Jesi, Deni. Ovaj, Marko će da vrti, kontroler je ovde, kontroler smo dobili zahvaljujući kompaniji Player, pozdrav za Nidžu i za celu ekipu iz Playera, ovaj, koji nam je dao ponovo Traktor Control S2 Native Instruments firma u pitanju, ovaj, koji je ono super, ja sam ga ovde imao na recenziji, ko ne zna o čemu se radi kod mene na kanal, izvolite i ovaj, imate celu recenziju ovog uređaja. Ovaj, koji sam uradio za ljude koji ono, nemaju neka iskustva, kažem, sa ovakvim DJ kontrolerima i generalno s ovim spravama. Vraćamo se za 2-3 minuta da prepakujemo scenu i onda će Marko da ovaj, počne, a vi ćete vidjeti u prozoru kako sve to uživo izgleda, a ja ću, pošto nećemo, mikrofon ćemo da mutujemo, ali ću ja biti na chatu sve vreme, tako da moćemo da komuniciramo preko chata. Ovaj, vidimo se za par minuta ljudi i uživajte u miksu.
za dobar zvuk, tu je Player. Ovo je Gajbutrun kanal, slušajte Marka Gramofondžiju večeras live. That was the thing, you know, hip-hop for us was on the weekend. Even
even on a mainstream level. It was only on the weekend. That idea really hurts.
Sleeping on a big one. Better read them. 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 One time for the lit ones who don't need permission. Who don't like better read them? Who don't like better read them? Sleeping on a big one. Who don't like better read them? Who don't like better read them? Sleeping on a big one. Who don't like better read them? Who don't like better read them? Sleeping on a big one. One time for the lit ones. Permission. Who don't like better rhythm? Who don't like better
sleeping on a big sleeping on a big one. Better redeem. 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 One time for the late ones who don't need permission. Who don't like better redeem? Who don't like better redeem? Sleeping on a big one. Who don't like better redeem? Who don't like better redeem? Sleeping on a big one. Slušate Marka, Gramofonđija Live in the Mix, ovde na Gajbotron kanalu. Večeras House edukacija.
pockets to smack your money, but this just is an indication of time as being a very important element that can't afford the probation. Watch your back, streets are getting slippery. This fucking rap. Watch your back, streets are getting slippery. This fucking rap. Watch your back, this fucking rap. Shine on me until my heart stop. Go ahead, envy me.
I'm Raps MVP, and I ain't going nowhere, so you can get to know me. They did the love of the underdogs on top, and I'm gonna shine, homie, until my heart stop. Go ahead, envy me. I'm Raps MVP, and I ain't going nowhere, so you can get to know me. Thank you.
Mogu ja da iskontroliš? Slušate Gajbotron, live DJ mix, Gramofondžije.
Slušate live DJ mix na Gajbotron kanalu. Marko Gramofondžija večeras live za vas.
Body
Zezovi gramofončija mnogo, znači, mnogo zezovi čovjek. Tu je, pa nije tu, pa nestane u ovom njegovom plavom duksu ovde. Marko, hvala ti puno što si bio večeras, što si bio večeras sa nama na Gajbotronu. Ti si ovde prvi put. Vidimo se uskoro, nadam se, samo da ovu novu muziku odvojim. Samo da se malo presluže ti folderi, ovo ono levo desno, Mare je došao ono na prepad, ali čuli ste sami malo esencije ove house muzike. Ne zamerite za ovu kameru, sada kamera je odlepila ono, zbog Markovog duksa ono, koji napada ove green screenove ovde i šta već, Alex u pozdini se jedva vidi. Sad je dobro, sad sam bio kapuljaču, sad je bolje, brate, sad sam ja dobro, brate. Raskopčuj malo, pokaži grudi, brate, ono. Ne mogu raskopčiti mikrofon. Aha, mikrofon ćeš da raskopčiš, dobro, Evo, sad dobro, da će se pomerati. Nema veze, prebacivali smo kameru da se sa kontrolera na, ovde na nas. U svakom slučaju, nadam se da vam se dopalo, ovo je još jedan od tih specijalnih Gajbotron izdanja. Sutra se vraćamo onom regularnom game streamu, ono, pikamo igre, standardno, vidit ćete sami nešto, nastavljamo nešto novo, itd., itd. Hvala što ste bili večeras sa nama, a pozdrav za sve ljude koji su u prvi put bili večeras ovde. Ako hoćete da budete u toku sa svime što se dešava na Gajbotron kanalu, pratite nas na Facebook page-u Gajbotrona ili na Instagram profilu Gajbotrona. Sviđa mi se ovaj hromak. Sviđa ti se ovaj hromak, a? Dođeš sutra se igraš ovdje, popodne, ja ti uključim, brate, ti sedneš, ono... I samo glava, vidi nos, samo nos. U zeleno te obučemo i samo glava, toto. Možemo nešto da izmoistorišemo, pa ti kad budeš radio, inače Marko, znači, sredom radi u ludosti, znači u klubu. Nije da bi bilo loša ideja. Da probamo nešto da istrimujemo, ako ne možemo da ispalimo i video, onda makar audio negde da šibamo nešto. Ajde, mada video bi bio super, ono, da neko sa strane napravimo neku kamericu. Igraćemo se, bavit ćemo se tom temom i probat ćemo na Facebook direktno da ispaljujemo stream, onako malo kvalitetniji, a ako to uspemo da izmoistorišemo, tim bolje, vidjet ćete nas u svakom slučaju. Ljudi, veliki pozdrav još jednom od mene, Marko, cijela ekipe Gajbotrona, vidimo se sutra. Ćao!